Krećemo ka tunelu. Vučiji tunel se zove. Nije, plava je sve vreme. Bori, nešto! Idemo zajedno! Ajde, ajde, okreći se! A? I ulazimo sad u tunel, ko se plaši, bolje da ne gleda ovo. Ovo nije ispod 12 godina. Ne sme deca da gledaju. Mene strah! Otomu špat! Ovo još nije zabeleženo. Ovo još nije viđeno. Aj požuri, trile, curi baterije. Ajde, prođaš je Vukovi. Ajmo! To je taj tunel. Slušajte efekte samo. To je taj tunel strave i užasa. I to bi bilo to. Gdje ti štap, Trile? Ćao, imate mahanje. I od autora malo.